danas imamo video, došli novi video Finance Ready at Sets part 1 Resident 1.7 Game on Scratch. Ovo je druga epizoda, znači ste pogledali prvu, a ovo smo napravili prvu. 3, 4, sad. Samo nešto hoću da vidim, znači hoću da maknem mačku tu pogledam. Sada će ovako, ne, ovdje ima, ovo moram sada pomeriti na ovo, znači ovako izgledati. Ovo, tu, i ovdje naprije, ovdje na igra, nismo ništa stavili, ali sad ćemo staviti. To su, ovo i ne novine. I ono što još trebamo, tada će se ovo ugasiti. I još nešto, zaustavit će se ovaj program. Zaustavit će se. Znači na novine. Ne znam kako ćemo ovo zaustaviti, ali to nije važno zato što to nam ništa ne pravi problem. I ono to samo skip. I ovo isto samo skip. Tako. Skip. Znači sad skip i to je to. Znači ovako. To je to. To je to što se ovdje desi. Ok, neću ništa govorim. Ovo ćemo nazvati. Stvarno će mi imao ideju. Ovo će biti ovo i ne, novine. Na novine. Ovo napravimo. Znači treba će nam glava. Na novine. Neću tu. Hoću ovu glavu da nam se umnoži. I ovdje stavi. Ne ovolika. Ovolika. Sa malim kvadratom. Ovako. A ne, hoću ovo. Znači hoću samo ovdje. Onda ovo napraviti. Sve što će napraviti. Pa da bismo pisali. Stavit ćemo crno, ali znate kako ćemo pisati. Ne znam. Znači ovako. Step 6 stavim ovako. Pošto ne znam kako napišemo ovako. Ne znam stvarno šta da napišem na ovo sam. Jer su ovo kao novi. I to je to. To je od mojih novih videa. Onda trebamo napraviti da su na 0,0. Treba bude ono na pura. 0,0. Ovako. I vidim sve da se ovo treba malo promijeniti. Znači ovo nam mora. Ovako da se tu vidi. Znate na ovome šta. Kako i zbog čega. Stvorit će nam na ovo. Ali da bude i na tarararam. Nude osvetljenje -100. Da bude ovako mrak. Mrak mračan. Ali šta onda se treba uraditi? Treba se uraditi da 100 puta 100 puta za jedno osvetljenje i nakon 2 sekunde minus sekunde i onda nakon 1 sekundu da bude opet ovo osvetljenje na 0. Znači, i sad ćemo napraviti ono
sati, koliko je sati i kontrole. Kontrole nisu baš obavezne. I nećemo ih. Ali sati. Znam da te sati onaj pišu ono fino. Ispred. Znači, 12 s. Ne znam stvarno kako to piše. 12. Ne znam da li je ovako. Gdje ćemo samo napisati. Ja stvarno ne znam šta tu piše. Ček 12.00. 12.00. 12.00. Evo ovo možda. I ovako ću. Vanessa. Amba ne bude ovako. Na 3, 4. Neću to. 12 sati. Ali to je zapravo sati. S-A-T-I. Sati. Onda ovdje S-A-T-I. Sati. Koliko je sati? Zapravo će biti ono koliko je sati. Već će biti ovo kostim. Kostim je za smetanje. I ovako ću neke kostime, to i to se ponavlja 5 do 10 minuta, 5 do 10, 5 do 10, znači ovako se treba. I na 0,0, što kao kad je sati. Pa svidio sam ja ovo, ali da bude ne o tako, već ne na 0.1, ne, već da bude od 0.045 do 0.1 i od kojih? 1 do 5. 1 do 5. 1 do 5. Na sati. Pokaže nakon toga skip. I kad se klikne za ono se ostava skip. Ali onda ovdje bude kost 2 i nakon 2 sekunde onda i to. Da bude ovako 3. A kancelaru ćemo praviti u sljedećoj. Zašto mi plejamo? Nisam njega stavio ovako. I teo bi ga malo ovo da ga baš mi je teško da ga uhvatim. Teo sam ga premestit zato što da malo bolje